Dobro došli. U ovom videu danas ćemo raditi nešto što nadam se vam će biti zanimljivo. Ovakav serijal i ovakav video nismo imali nekada na našem kanalu. Danas će me šminkati moj profesionalni šminker. Dobar dan gospodine, možete doći. Dobar dan, ja sam Todora Popović. Ja sam Todora. I ja sam Pavle Popović. Dobro, hvala. Ja želim, jel vi znate sa šminkom i umete da radite to? Znam. Dobro. Možemo mi da pokažemo taj vaš skup šminki i to sve što imate na kameri. Evo sve da se dobro vidi, nisam sigurna. Sve to ima, ovaj profesionalni čovjek. Vi znate da šminkate, jel da? Da. Dobro. To mi je važno. Ajde, s čim ćemo prvo da krenemo. Da li znate? Možeš mi. Mislim da je to vrlo dobri desak. Može na pelu. Ne. Ajde, prvo ću da... No, sad. Čekaj. Kreni drugačije, naopako kad držiš. Ovako. Ajde, šminkaj me. Evo ovako, priđi ovako. Ajde. Ne na usta. Ide na lice. I ne u oči. Naopako pa ovaj. Udrži ga ovako. Ajde. I ovdje, svuda. I to sad ovako razmažeš. Devojke, ako želite da vas našminka profesionalni šminker, pozovite ga slobodno. Pitanje, koji broj telefona? Da vidimo šminku na kraju, ako bude dobra, da poručit ću svim delitama da se... Sljedeće je, ajde stavit ćuš posljednjku, pošto vidim da ovdje u ovoj kolekciji šminke nemate trenutno četkicu, zato što opala. Možeš da uzmeš prosto mi da mi to ovako radimo, možeš biraj boju koju ćeš. Sad me ti po tvom izboru, samo da je ovo otvorim, sad me po tvom izboru boja našminkaj važi. Koju želiš da našminkaj? Može. Ovdje imamo ljubičastu i neku baby ljubičastu. Izaberi i koju ćeš koju, ovu svetlju. Ajde. Uzmi ju s ovim prstom. Napišite u komentarima da li vam se sviđa ovo. Dobro. Mamo sam više natrpala. Sad imamo highlightera, mnogo. Ne znam, on ima. Sve ovo imamo još. Koji vi, gospodine, boju birate? Koji boju birate? Da li znate da li mogu objasniti kako se to stavlja? To ovako. Može još jako. Na trakavice? Ne. Trakavice da maskara. Ovo. Ovdje, samo ovdje, razumiješ ovako liniju. Ovdje? Ne. Ovdje gore. Ovdje ovako liniju napraviš. Ko maca. Ovdje. Ako niko ne znaš. Ovdje, znači razumiješ. Evo, ja ću to makati da mi ne bi baš mogu pretrati. I sad samo ovako odavde pa liniju gore. No. To držiš kao ovdje. Se sviđa. Ja ne vidim je. Nadam se da je presno. A, to ide ovdje. Na trepavice, to mi ovako vučeš trepavice. Zabrve, nisam sigurna da li imam... Mislim da imam ovo. Nisam mislila da to ide tu. Ne. Maskara isto ide dole, nisi mi stavili dole. Dobro, ajde, nema. Ovo ide tu. Ne, ovo ide na trakavice, ovo. Ajde. Uzmi i stavi. Na dole ide. Trakavice. Trakavice na ovdje. Dobro što treberi. Ovo ovdje još mogu staviti. Nisi tu stavili. Mala si. On se pogrešio.
Dobro, za prvi put nije ni meni prišlo. Ovo plavo? Ovako. Imaš sve ove, sad možeš da biraš. Nemoj da mi nakaziš usta. Ja znam koji ću onda izabera, ali mislim da taj... Ovo je roz. I taj mislim da nešto mi je dobro, ne sviđa mi se taj inače kada ga ja stavim. Koji želiš. Taj ti je ovakav. Da je bukvalno ovako ništa, ne upravo. Evo ćeš taj ili... Nisam sigurna, ali mislim da se ovaj ne skida 24 sata, nisam sigurna. Ne bi možda rizikuje, ali dobro, pizam. Koji se tebi sviđa? Ja volim ovaj, ali taj je neutralan, zato da ja volim ti. Kako ti misliš da je? Ja znam. Što vidim da zna. No usne. A da, čekaj, čekaj. Jel bi mi stavio neku olovku pre toga? Mislim da ovdje piše da je ovo... A da, ovdje piše oči kroz kao usta lipsva, da su lipsva usta. Hoćeš da mi staviš na usta, ovo prvo ide oko usta, ovako. Ima neke... Ovdje? Oko usta? Da, ovo. Ne, dole još oko usta. Da vidimo, da, imamo one, imamo ljubičaske da staviš, mislim da je to. Ovako, tu. Da, ovako. Brzo se otroši, tako da malo. Ne dole, sad dole ideš. Ali... Dobro, čini mi se za malo prešli. Dobro. Ima? Ajde, sad sam ti jadu, da ne knjigu toga. Već mi je mazo prez. Još sam malo mazo. To je to. Oči još da ti... Nema više šta, čekajte ja da se vidim sad, vi mislim vi me vidite, ali sad ja se vidim. Jaaa, ali da znaš da mi se sviđa, mislim pomoječano naravno da sam... Au, pa ti si pomoćala. Da se mogu labeti. Ne, pa stavio sam već na usta. Ovako, devojke, ja vam preporučujem da vam mogu... Iš malo pudra? Ne. Može, sačekaj. Čekaj da kažem u videu šta imamo. Devojke, ja vam preporučujem da ako nemate nekog za maturu, da vaš minka, 4. godina, 8. razred, znači da pozovete gospodina Pavla Popovića, on je stvarno profesionalni šminka i mislim da će ovako vidjeti da će vas ukrati. Pa može. Baš je ono opušte. Dobro, meni se ovo sviđa, mislim za prvi put ja ništa bolje nisam umela, slatko je i mislim mali ljudi to rade, njegov umeće. Mi ćemo da vidimo, mislim da će mene večera došminka drugarica pa ćemo to pokazati kako to treba zapravo da izgleda. A mi se vidimo večeras i tako, ljubim vas, dođi. Lajkujte video, subscribe se na naš kanal. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Ćao! Subscribe to see and like it, please.